Smešten u najljepšem delu Bokokotorskog zaliva, hotel Xanadu pruža vam vrhunski smeštaj, kvalitetnu uslugu i najbolju zabavu. Provedite nezaboravni odmor u hotelu Xanadu. Vrhunski kvalitet i odličan ukus. Od sada u novoj vrhunskoj ambalaži. Uživajte u kvalitetnom vremenu uz odličnu cenu. Amstel Premium Pilsner. Vreme za prave stvari. Tajna predaka, blago potomaka. Blago tradicionalnih recepata. Najbolja zaštita protiv opekotina, narodni melem. Nega i regeneracija kože, beogradski melem. Esensa, prijatelj vašeg zdravlja. Luralin, drevna japanska tajna vitkosti i dugovečnosti. Pored svih pozitivnih, naučno dokazanih dejstava na organizam, koristi se i za verovatno najefikasniju dijetu na svetu. Luralin. Potražite u apotekama. Hotel Azuro na samoj obali mora nudi vam prijatne trenutke za vaš savršeni odmor. Očekuje vas ljubazno osoblje Hotel Azuro Bijela. Nightlife, La Bamba, noćni život, Igalo, Herceg Novi, La Bamba Nightlife. Juhor, vrhunska pašteta. Uvek ima mesta za dobre stvari. Se bolje čujemo, Oto kolekcija. Oto Aqua Clean, svakodnevna higijena uha. Oto Aqua Acida, zdravo uho bez infekcija. Oto Olive Oil, bez cerumena. Esensa, prijatelj vašeg zdravlja. Zvezda sa kojom nisi nastupao, voleo bi. Mislim, sa naših prostora? Da. Zvezda. Da. Je bi volio da možda zaigraš sad u areni sa Jennifer Lopez? A misliš na globalno? Ne, kažeš da je naša, ne, već si se zamislio, znači i sa svima si nastupao, ajde, odmah pitam za Jennifer Lopez. Kako ne, pa bilo bi mi zadovoljstvo. Pa evo šta nam se desilo, da. Zajedno smo... Da, tamo sam tjela da ispričam, da, evo ispričaj tri. Pa moment, evo, i kako smo se sreli u areni i... Sreli smo se na pauzi, na prvoj pauzi cirkusa. Cirkus de Soleil. Ako znate, poštovani gledalci, to je najveći svetski cirkus i pred negde 2,5 godine bio u Srbiji, evo došao je ponovo. Sreli smo se sasvim slučajno, Mila, njegova supruga i ja, i s obzirom da smo mi bili onako negde dole pored Bine, pozvali smo Milana, imali smo kao Televizija Beograd određeni broj naših karata kao medijski sponzori, pozvali smo Milana da sedne sa nama, no dva klovna koji su glavni likovi su izašli, mene malo počupao i pomazio, onda je otišao napravio krug i vrag, gledao koga će da izaberi, onda je rekao, ti, ajde na Binu. A kad bi znao koga izveo? Da, znaš šta,
meni je bilo zadovoljstvo prvo da vidim kako oni sve to rade, jer ja sam jedan veliki fan Cirkus de Soleil-a. Ovaj, i sve te DVD-eve koje postoje, bilo kakvi video zapisi, on ima, ja već imam u svoj... Ovaj... A i znao si sve kako će izgledati predstav, ali da ti je neko rekao da, ćeš zaigrati. Da ću biti sa njima na sceni, da. Rekao bi ima, nema šanse. No, hteo je Milo da napravi jedan salto i tako dalje, ali nažalost bio u farmerkama i to uskim, pa nije mogao. Baš mi je bilo krivo. Da sam znao da ću izaći, malo bi se bolje ovu. Da. Milene, evo upravo je i tada sa nama u cirkusu bila Isidora, moja mlađa koleginica koja je mala preradila prilog o kućnim ljubimcima. Isidora, kako je to? Znači, življe dete nisam upoznao, ali mislim da ovaj, pogledat ću celu priču šta je uradila. Ovaj, tako da, uopšte me ne iznenađuje da si, što si mi rekla ovaj, za Isidoru, da, je uradila prilog, jer ona je toliko živa, toliko je, znaš, izgleda voli taj posao. Da, i toliko pozitivno, dete puno energije, jel da? Ali najbitnije je da negde na samom početku voliš ono što radiš, jel ako na početku karijere kažeš, ej, to neću da radim, to znači da je već to kraj karijere. A ono od malih nogu negde vidim kao sebe, ja sam upravo tako u njenim godinama krenula da radim na televiziji. Užasno, prijatno, prijatno komunikativno, prosto te onako ponekad i šokira sa pitanjem ko... Čekaj, ti si mi to postavila. Koliko da. Više ti ono godine imaš? Da. Znači, pa dobro, deca su čudo. Deca su čudo. Super su. Vidiš ti, na mladima svet ostaje, no možda... Što? Ne znači da možda te ne pozovu da igraš u nekom velikom svetskom jeziklu ili nekom takvom cirkusu? Na šta? Voleo bih osjetiti, mada i jesam već u Americi, smo spremali, ja sam bio tamo na usavršavanju što se musicala tiče, pozorišta na Terazijama u saradnji sa američkom ambasadom, me je poslao tamo na specijalizaciju, to je baš leto ono kad smo se sreli da. Na Artingu, ja sam tad došao iz Amerike. Jeste, veliko je zadovoljstvo raditi sa svim njima, isto je jednostavno i ta jednostavnost je došla iz Amerike sa mnom i u meni. Ne treba, ne znam da si vrsni poznavalac nekih stvari, samo je dovoljno da si jako dobro fokusiran, skoncentrisan i da znaš šta hoćeš da uradiš i sve onda jako jednostavno. Milene, vreme sa tobom vrlo brzo prolazi. Zadovoljstvo. Veliko mi je zadovoljstvo da si bio moj gost u ovom izdanju emisije Beograd na moru. Meni je posebna čast biti ovde sa tobom. Poštovani gledalci, evo stigli smo do kraja emisije. Ja ću na kraju da se zahvalim našim prijateljima iz La Bambe koji su bili naši domaćini. Naravno, jedan veliki pozdrav za Aleksandru i Isidoru, moje koleginice koje sam rade emisiju Beograd na moru. Ukoliko nas niste gledali u premijerno, možete nas gledati i u repriznom terminu. Ja se zahvaljujem Aesthetic Studio Perlej koji se danas pobrinu za moj izgled. Mi se vidimo već sutra u isto vreme na istom mestu i ne zaboravite, kako kaže Severina za kraj, najljepše su godine 30. Učinilo mi se da kažeš, grudi su ti kao rahat lokumi. Polako tvoja ruka kreće, mislim Bože ne kradi što naumi. A ti od prvoga minuta znaš da ovo vodi do kreveta. A ja od prvoga minuta da znam bit ćeš moj muž, otac mog djeteta. Na prvi pogled čini ti da sve će biti kao i obično. A ja na prvi pogled znam, izabrala sam odlično. Svati ovako ili onako, samo nemoj naopako. Thank you.
Bože, ne kradi što naumi. Na prvi pogled čini ti se sve će biti kao i obično.